Pozdrav, moj ime je Čutolog, opet se javljam iz Portoroža, vraćam se iz kazina, sad je skoro 4 sata, 15 do 4, tako nešto. Mrak je, danas je malo življe bilo jer je subota na nedelju i ono, bilo je više ljudi, bilo je nekih priredbi i šta ja znam. Ali ono što hoću da kažem danas, da stvarno osjećam mnogo poboljšanje jedno veliko i dalje je to škripi, ali poboljšanje je mislim, ja osjećam, ja sam se opustio više, ne mislim, toliko muči me, na primjer, to zbrajanje. Kad u Blackjacku treba da se zbroji, ne znam, 7, pa 4, pa kao to 11, pa još 3, 14, pa još, ne znam, 5. To je 19. I onda sad nekoliko karata, jer nisu na desetku, kad je s desetkom, lako se sabere. To sa slikom, to je problem, to mi baš stvara probleme i onda sam vežbao kući, ali svaki dan ću vežbati. Da to poboljšam kako znam i umem, ali nekako uvek imam taj, dok ja izračunam, bukvalno se izračuna i pre mene. Kao da imam tu neku zadršku koju moram da ispratim. Eto, to je, ovo se neki raspravljaju tu. Uglavnom, priča jeste u stvari da sam uvek imao osjećaj taj da imam tu dozu, onako kao, ne znam, da sam, nemam sigurnost i sad tih pola sekunde koliko ću ja da izvedem da, ili ne pola sekunde, manje, četvrt sekunde, ajde na kraju da kažem toliko, koliko ću ja da izračunam taj, koliko će mi trebati da izračunam taj broj, prosto mi je potrebno, a nekako svi izračunaju pre mene i onda se ja nekad osjećam smoreno, ali dobro, prosto i igrači i ovi što me prati, pošto uvek sad sam pod prismotrom, što bi rekli, pod pratnjom, znači nikad ne delim sam, uvek je neko uz mene od iskusnih dilera, sedi tu pored i gleda šta radim, ispravlja me kad nešto pogrešim i tako dalje. Ali sve u svemu nije ni bitno to, znači mnogo je bolje se osjećam, lepše mi ide, lakše mi ide i sve je to najbitnije, ali ova debela opet je bila danas, znači ta žena, nisi nije što je debela, baš mene briga, razumiješ da ona je debela ili mrša, nego što izgleda, vrate, stvarno nezgrapno izgleda žena, i ne samo to, nego, vrate, tu kao da svoje frustracije došla tu da leči na nama, znači bukvalno došla da leči na nama kao tu non stop priča, razumeš, ono, praviti probleme, sve nešto je nezadovoljna, kao forca, i ja namerno nisam hteo forca, neću da se forsiram, razumeš, da, zato što da njoj delim, i kao, inspektore, promenite ga, i promenio me, dobro, ne veze, otišao ja kući ranije i sve super, i baš me briga, lakše mi je tako, neću da se mučim, znači, sa tom ženom svi imaju probleme tamo, vidim da nikome ne odgovara, i to je baš trulo i ne sviđa mi se ono, ali bukvalno se osjeća kako namjerno je došlo da kinji. Danas je promijenila, evo sad, bukvalno meni 500 evra. Ja promijenio 500 evra njoj, 500 evra je u životu, novčanicu vidio nisam kako izgleda. Neka ljubičasta, ali nije ni bitno. Znači, ja vidio nisam tu novčanicu kako izgleda, uopšte. Dobro, većina nas i nije vidjela, mislim, realno. Ali hoću da kažem, znaš, ono, njoj je to ništa i danas se desilo to da je neki dealer njoj, valjda isto na Blackjacku, toku dana, pošto ona izgleda, tu kampuje, ona ne izlazi odatle. Podelio je više, znači podelio je, da li je 500 evra više, ne znam kako je uspeo to, ali dobro, sigurno se desio, mislim, nije to ni problem. Ko zna koliko je menjala i onda omaška neka, i sad vjerojatno isto ispo problem i nije htjela da vrati. Dobro, to je njeno pravo, ne mora, ali opet to ću da kažem, sve se vraća, mislim, sve se vraća, sve se plaća, ona će to sigurno da izgubi tih 500 i još mnogo, mnogo više od toga, oni to i znaju, zato nisu nešto mnogo uzbudljivo vezano za to, ali opet je ružno, mislim, kako god čovjek je pogrešio, da će on imati problema, ona neće da vrate, on će svako imati problem i da vrati i da ne vrati, ali bolje je da ona vrati, ali eto, ona neće, ona kao, to je vaša greška, baš me briga. Tako da, eto, to samo govori o njoj, kakva je i šta je. A opet kažem to za drndanje i za to, ja sam u fazonu i da sam najbrži dealer na setu, njoj bi delio najsporije, e, baš iz inata. Šta si ti kao došla tu, dala lovu i ti ćeš sad mene da držiš, pa nisam ti, ja bre, tu, razumeš, krpa neka. To je to, eto. O tome se samo radi i ništa drugo, eto, neću da dozvoljam, znači ako mi, ono, ne sviđa ti se, ne mora, ne sviđa se kako delim, slobodno šetaj, baš me briga, promeni, radi što hoćeš, ja to ne mogu brže, za tebe, to je najveća brzina, uvek, za takve kretene kao što je ona, bili su neki Australijanci pre toga, neka dvojica, ono, smijali smo se, zezali, super, jer tačno se vidi kad neko igra onako iz zabave, ili kad igra onako
hoće nešto da dobije, hoće, ne znam, da uzme neke pare, da zaradi, ili igra onako kao iz besa. E, a ona tako igra, ovi ostali igraju iz zabave, malo se tu zezaju, promene, posle pare odu i tako dalje, dosta im je. A ona nekako igra iz besa i dosta isto ljudi ono kao kad počnu da dobiju, jao, kao, a kad počne da gube, onda se nešto grču. Čoveče, pa to je igra, ti si došao tu da izgubiš, ne da dobiješ, mislim, realno. Tako stoje stvari, ali ko će to da nekom da objasni. Ali dobro, nema veze, eto, to je za sad tako. Vidjet ćemo kako će biti sutra, sutra je nedelja. U ponedeljak, kažu, imam neki trening ujutru i posle imam slobodno, tako da, dobro, baš se radujem tome da, eto, malo iskuliram od svega. Mislim, baš mi je ono, puna mi glava, ono, tih brojeva i sranja i koncentrisanja, ali uspet ću ja sigurno. I još jedna stvar, da, isto, i ostala još jedna stvar, a to je da... Mi je jedan isto omeo me, ne smijem da dozvolim te stvari, ali omete me nekad, kaže, kao, nećeš ti biti nikad dealer na engleskom, neki Nemac. I ja sam bio iznervirao, kažem sebi, ma šta bre, on ima na meni priča da ja neću biti dealer, otkud on to zna, ove, ili bilo ko. Ali opet, kažem, i sad korisnim priliku, ne smije da se dozvoli ljudima tog tipa, takvih koji ti tako nešto kažu, da te ometu, ali svi smo podložni tome, neko manje, neko više. I boli me to, moram da priznam, kao šta on meni ima da priča i ova debela tu da me masira da skače po meni, mislim, ne može to tako, ali dobro, nema veze, sad je tako, debela kako god, a taj lik nek se slika sa tom svojom izjavom, to koliko sam puta pokazao da to nije tačno, pa makar mi ne išlo sabiranje, pa ili oduzimanje, ili opšte šta god, te proste operacije, naučit ću to kad sam sve živo naučio, jer što ja kažem, kad sam preživio Bugarku, preživet ću i nju, ili svaki posao ili bilo šta, to nije nikakav problem. Eto, toliko i pozdrav i vidimo se.